Dobro veče, Darko. Dobro veče. Onaj, pozdrav za Žiku Stiklo i ekipu, evo ovako, od mene. Prvo isto to, mnogo mi je simpatično to sve, ali dobro, kapiram. Onaj, hoću da iskomentarišem ovaj video. Što se tiče ovih situacija, ovo je svakodnevno. Ovo ništa nije novo, ja ne znam. Ovo se desilo nakon tog skandala tamo. I ovde stalno slušamo od MC Alex da joj ti nežni dodiri smetaju, da joj neprijatno i tako dalje. Da ona to ne želi da ne inicira to, a ovde... Kada bi ti samo znao koliko puta MC Alex zvala matoru da joj dođe onda u krevet, pa ona ovako se izvali i maze se i tako dalje. Pa joj šapće na uho, pa se smješkaju. Ja to sam non stop posmatrala zato što sam tu preko puta. Matora je sve osim ovoga što priča, vjerovalo ne. Ja sam primijetila par puta kada MC Alex ovako prvo pogleda da li imaju kamere, da li se snimaju uopšte. I onda ona nju zovne, one tu sjednu. Tako je bila jedna situacija isto vezana za kada sam se raspravila s MC Alex, kada su ovdje pričale, kada je ona nju ljubomorisala kako bi matora nju varala, da su one zajedno i tako dalje. Onda sam se posvađala s njom. Nakon toga svega je opet MC Alex priznala. Ona je i dalje nastojala da vozi ovu priču nekako u svom smjeru. Svaka ovdje njena konotacija priče je išla. Ja sam među redovima čitala kao ucjena kroz roditelje. Matora je neko ko je empata i ko također poštuje isto nečije roditelje i njoj isto njeni nedostaju. Znači, da mi se ja tebi kaže, na primjer, Alex, da matora nije ukazala poštovanje njeni roditelje. Evo, samim ti. Ti ako mene poštuješ, ti nećeš mene ovdje ofirati zbog mojih roditelja. Šta to znači? To znači, to je klasična ucjena. Znači, ja ću ovdje biti psihopata, ja ću ovdje biti... Ja ću biti kreten, ja ću biti sve za tvoju ljubav i tekako namazano koristeći svaku situaciju kvarno. A ona kakva jeste, ona bi pristala na sve i uvijek bi stala bez obzira na sve u njenu stranu, samo da bi dobila njenu pažnju. Alex je neko ko također voli pažnju, koja je uživala u svemu tome. Ne znam sad... Čemu ovo sve... Pa da li sam folirantiju, uživam u pažnji i ljubav. I foliraš i uživaš, a ti uživaš. Pa da, uporedo. Pa nešto nikad izdjavati, ako nisam za 9 mjeseci neću. Nisi loša zbog tih stvari. Nisi definisala odnos s matorom. Naravno, pola nas će reći da su folirant, pola će reći da je matora psihopata, ovo ono. Što Mirica kaže 50-50. Sama si kriva za to. Znači, imam pravo da kažem da si folirant, neko će kazati da, ovo si, neko ono, sama skriva, nisam ti ja kriv, žena. Da, znači... Svako komentariše na osnovu tih klipova i tih, malo pre kažeš, malo pre grdiš matorom, se kaže, ne, ne smeš, sad ovdje ovo, Irma, sam da ti zakopčavam, izgleda se ugojila, pa da ti se ne vidi, održi, stegni. Joj, daj, majke. Majke mi raskopčalo ti se. Ajde pričaj, temu, pusti me, jebremu, majku, da nastavim. Hiljadu puta sam vidjela kada one dođu i pričaju tu i također u pušioni. Ona nju kao da je uslovljavala među redom s kim će i matora ovdje da se druži, s kim će matora da progovori, ljubomoris, ali sjećaš li se, Darko, posljednji put kad sam kod tebe na intervju bila, ti si meni postavio pitanje za njih dvije. Ja sam tebi rekla da ja primjećujem da je Alex ljubomona i na mene i na mnoge druge ovdje situacije. Kasnije je matora počela malo da skreće. Rekla sam na početku večera da ova matoru laže sve vreme, promijenila si mišljenje. Ona, vjeruj mi, ne. Ona je izavlačila uporedo, folirant, ali joj i odgovara to, razumiješ? Zato što kako, kome ne bi odgovaralo, svaki dan ti neko kuva, svaki dan ti neko daje pažu, svaki dan te neko češka. Ali vidi, ili je folirant, ne razumiješ, jer je laže da bi bila s njom, o tome se radi, da li bi bila ili ne bi bila s njom. Ja da što ja mislim da, kroz ovo sve također, ja mislim da matora tako Alex pumpa ego, da je ona neka pička, da je ona nešto mirna, da je to nevjerovatno. Ova nju je toliko pažu da je ona misli da je neka ribetina, sad da je tema. Jeste ili nije? Meni nije. Vidi, ja stvarno, ona ima lijepe oči, ima lijepu facu. I glava ima prelepa. To je glava. Ja nikad nisam ona lagala, ja sam ovdje kažem, ti uvijek svima davala neke komplimente, ali činjenica ovo što sam govorila, sve ove mjesece... Ne mogu si biti pička ko ti, Irma, jebi ga. Nije mi nikada moglo neke stvari da mi profulaju. Meni je samo stvarno žao što matora, evo i dalje se trga, u cijelom odnosu ostaje. Kada je bila podjela budžeta Anđelova... Ona je Wonder Woman. Kada je davao matoroj budžet. Ja sam tako osjetila tu negativnu energiju između njih dvoje.
Maja, tu sam ja, znaš, ona njihova standardna priča. Kao šta priča, da, Irma. Luda, ovo, ono, opet druga podjela budžeta, opet on po matoru, a dobri su, razumiješ? Ja e, pa opet... da imaju malo više koncentracije, pažnje i želje da te saslušaju u mnoge stvari. Onaj, i bi, da, onaj, to bi, bile, to bi bilo, bilo jasnije. Pipo također bi bilo isto jasnija Žika Štikla, vjerovalno. Afera Žika Štikla. Tako, hvala. Napolju grmi. Hvala ti, Mimas, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. Ali Mimas, nemoj da budeš pristrasna zašto nisi dobra s Alex. Ona je pričala Mimas. Pustite, nemojte vi odmah da joj dajete upozorenje. Zezam je, ja ne dajem upozorenje, sprdem, ja znam da nisi dobra, znam da će doplete. Kad onako malo sagledaš širu sliku i kada porazmisliš, da li si ti možda ono idem čupanje... Idem napolje, zbog tvoje rečenice i... da Mimas sagleda širu sliku. Idi, Darko, bro, kurac. Da Mimas sagleda širu sliku. Je. Darko, nastavi. Ovaj, da, da sagledamo širu sliku. Da li si ono čupanje i onako divljačko ponašanje da MC Alex dobila upravo možda zbog Anđela? Pa da, ja sam to i danas rekla, da ja smatram da je to zbog, u stvari juče nije ni bitno, da je to zbog Anđela, zato što sam ja primetila i par puta njene poglede upućene ka njemu ovdje, gdje ja ono gledam u koga tačno ona gleda i skontam da ona u stvari gleda na njega, gdje se u tom trenutku obraća Neveni. Tako da ja smatram da je sve to zbog Anđela. Nisam čula iskreno klip, nisam, sad mi matora kaže da su o meni, da ste o meni pričali, nisam čula, nisam razumela baš najbolje. Ne pa znam. Evo nek ti ispričaju članice tog njenog klana, evo Nevena može da kaže. Mogu da kažem, tako da je bilo... Dobroveče. Dobroveče gledalcima, to je bilo u vezi one tuče što je bila, ja nisam bila tu, sedala sam sa Zolom ispod Trema i kad sam došla, Alex mi je rekla da je Mimas iz čiste mira, kada je ona rekla da treba da spavaju, da učuti, da je tu izgrebala i onda sam rekla da... To nije da... istina. Ja, Mima, ja nisam bila tu. Znači, ja sad kroz pitanja čujem jednu, drugu, treću priču, ti pričaš, hvataš se za Anđela zato što imaš animozitet prema Aleksi i zbog cijele te frke, ne, razumljivo, razumljivo je, naravno da Aleks ne gleda u Anđela, gleda u mene, a pričali smo u vezi tebe i u vezi te frke i da ćemo to da rešimo kad budu se otkučala vrata. To smo na pričali koji način? I da... Šta to znači? Pa ja baš kad... Ne bih htjela Darko da ide, da to riješ i ja sam nikad smirivala. Zato što sam ja mislila da je... Ja sama otišla da ne bi Nevena dobila kazne ili šta god, nego sam ja sama otišla i... Znači, meni je rečeno da se to sve izdešavalo iz čista mira, razumeš? I zaista Alex ovdje ima ogrebotine koje gnoje već danima i cijela ruka je izgrebana. Nisam bila prisutna tu. Ogrebotine koje gnoje? Da, ima, kad stavi hidrogen pobeli. Da, duboke. Da gnoje iz ogrebotine. Dobro, izvinjavam se. Pod dejstvom alkohola odreagovali smo malo, mislim da je cijela ta frka bila bez veze, iskreno ti kažem. Nego su... Da. Da li je Anđelo pozadina priče i pozadina nasrta MC Alex na pa ja ovo ovdje nedužno? Ako ja sad kažem kako mislim, onda će da bude sam pristrasala. Ja smatram da nije, Darko. Svaki put, koliko puta tu za stolom nešto mi dobacuje, Alex namignemo jedna drugoj, pošaljemo poljubac i tako dalje. Što se tiče cijelo... Ja i Alex, jedna drugoj. Veze nema to s Anđelom. Da je njena greška što je otišla u krevet, i to nisam znala, saznala sam na pitanjima, da. I te kako je greška i eto, onako pijena je otišla da nešto raspravi, da nešto priča, nema ona šta da priča sa njim, pogotovo posle svega toga. Ja se slažem tu u svemu tome. Meni je jako žao što ja sad nemam argumenta da ustanem i ne znam šta da kažem direktno da je odbranim, ali ne smatram da ima lošu nameru, ne smatram da joj se Anđelo sviđa. Moje mišljenje prema onome što mi pričamo, da ona zaista voli matur. Ja baš kontra mislim od ovoga što je Nevena. Da ti misliš kontra zato što imate konflikt i to je meni razumljivo. Ne, apsolutno ne. Isto ko što mi za tebe. Može kaže pa ti misliš ovako zato što ti ona drugarica. Pa zato kažem, onda ću ja ispasti, razumeš, pristrasan zato što pričam to što... Pa onda pričaj ti šta misliš, da pričaj ono što misli. Pa ja pričam šta mislim. Moje lično mišljenje je da Alex ima... ishitrene reakcije, znači priča brže joj jezik nego pamet, pogotovo kad se napije. Stani tamo na crnu pozadinu pošto si se stopila u ambijent ovaj. Dobro. I sve ostalo. Smatram da treba da popriča, danas sam je 10 puta rekla da treba popriča, smatram da treba da vidi šta kako, smatram da Alex ne može da podnese pritisak, pitanja, klipove i svega toga i da njoj najlakše da kaže, ma ne zanima me, a da zaista to ne misli. E, Alex, kad si ti ležao lako od Anđela? Pre frke sam imam ili posle frke? Posle frke, što znači da je frka bila zbog Anđela. Ne, ona je on seća se cijele frke. Seća se cijele frke i svake situacije, a ne seća se ležanja na krevetu kod Anđela. A ne razmišlja o maturoj, nego priča s Anđelom. A pre toga bila rasprava s Anđelom i maturoj.
ako ćemo logično nekako, mislim, slušam sad bez vezme i da se mešam, se ne mešam. Ajde, ostani pa komentariš i šta mi. Pa nemog, imam neke svoje teorije, neke vise, nešto tu. Ajde da čujemo Dejanove teorije. U suštini, nelogično mi je to da desi se sukob Matora, Anđelo i MC Alex. U tom trenutku... U tom trenutku, nije, mislim da ste ležali da se Milica derala, tad vikala je da se stišate tatu već, tad se smirilo sve. Znači da je bilo posle. Pa nema veze, opet, kako god. Opet ide Anđelo pa Anđelo. Išla je. Anđelo pa Mima ili Mima pa Anđelo. Još bolje ako je posle bila frka. Znači, sećaš se frke, a ne sećaš se ležanja koje je bilo pre frke. Razumeš? Kada se ne sećaš frke? Što znači? Sećam se momenta kad sam ja trčala. Što znači kad si bila u krevetu ovog muškarca ne sećaš? Ne sećam se. To dolazi do toga da je svesno otišla kod Anđela. Razumeš? Ali da pijankom svojom i to što je popila briša tu situaciju, zna kako će to sve da se komentariše, a onda ode da nastavi neku borbu koja se desila i toga se svega seća. Što znači da je kontradiktor? A nečeg se moraš da se na meni je logika da se ne seća, na primjer, tuče, a da se seća ovoga. Ja nisam znala, na primjer, za kre. A vi ne znate ni da li ona u vezi ili nije. Pa pustili klip kako tebi priča, pa ne bi mogla da tvrdi da se ne seća, jer bi pustili klip u kojem ona tebi... Pa Marko, oni se druže, ne znam da je LMC Aleksi u kako... No daj, sam ja li ti mozgu, ti znam u vezi. Ne znam da li je u vezi ili nije, što bi znala? Ja znam, šta znaš? Da nije u vezi. Da nije u vezi. Prijateljska, da. Nije prijateljski, Darko, nije prijateljski, ja sam rekla. A ova vam u kamencuru i naravno da misle da nema kamera i ako prođe u fora ne sećamo. Nije znao kada je bilo pitanje. Ja se sećam kada je bilo pitanje za krevet i za WC niste se sećali. Nisam ja bila tu, jesi gledala klip? Ja sam rekao da u WC nismo zajedno ušli sigurno. Ali za krevet se nisi sećao. Rekao sam da nije bilo u mom krevetu, je bila pored, da. Jer da nema snimka kroz ogledalo, onda bi rekli, ja pa vidiš igraju igru znamerno, će nas zavade, zanimljivo je. Ne razumeš? To uvek rade. Kada je prvo pitanje stiglo za njih, za ležanje na krevetu. Niko, ajde da se saslušamo. Za prvo pitanje, Nevena, za prvo pitanje za ležanje na krevetu, ni Anđelo, ni MC Alex se nisu sećali. Nisu se sećali. A on je sad ustao i prokomentarizuo i šta su pričali. Što znači da je on bio svestan da se da kamere ne snimaju, ali imao potrebu da komunicira s njom. Da, ali imao potrebu da komunicira s njom čime nije udalje od kreveta što je rekao Karić. Sjetili šta su pričali. Da. Posle se Anđelo javio, rekao izvini, Ivana sjetio. A s obzirom, stani Matora, da iznesem do kraja pa da sedem, molim te. A s obzirom da danas kada je Miki rekao, kada je bila polemika oko toga kada je MC Alex ulazila u prvu sezonu, da se kačila na Anđela već u tom trenutku, ona je rekla pa da, to mi je bila fora da bi ušla u realitet, da bi imala neku priču. Onda Miki rekao, kako onda ne bi sad smetrali da ti praviš priču. A onda sad, kad si se tad kačila, možda sad pred kraj znaš da je Anđelo najslabija karika, a najveći efekat ima kada ti kao maturina devojka, slobodno mogu da kažem devojka, imaš neki odnos sa njim koji je isto neodređen. Blizak, a na sto načina nedefinisan, može da se sumnja. I podložno je spekulacijama. I podložno je komentarisanju. Onda je jednom trenutku MC Alex imala problemi sa Rešićkom, da li se češkaju, ne češkaju, matura je bila ljubomorna. Pa je bio Čorba ovde, ja sećam kad je Čorba ovde pa je dao neke pare pre nego što otišao. I Čorba je rekao, Matora, ja neću ništa ti pričam, vidjet ćeš sama, ja neću ništa ti govorim, ti sama zaključi. I ona skočila na Čorbu. Previše grešaka i previše pogrešnih poteza jedne devojke od 32 godine i koja svaki put... Eto, i onda kad nema šta da kaže... Nije previše pogrešni, previše slučajno. To pa, to hoću da kažem. Previše ljudi uskih povezano u to jednom... Ne, hoću da kažem, ne pogreš, kao, eto, evo da uzmemo da greš, da je nesvesno to sve radila. Da je sve, ali je previše nesvesno uradio. Ali pazi, ona klinka. I onda dođe Matora, onda Matora ustani i kaže kako imaju komunikaciju na seksualne konotacije, a izbjegavaš, kažeš Matora, kako mi brukaš pred porodicom, pa ne mazi se, ne terate Matora, se maziš, ti se svesno maziš. I ti pred porodicom kažeš, jel ti znaš što me nismo ljubila? Da, jel ti znaš što se nismo izjebale? Jebo se, 9 mjeseci nakon realite što sve već ispričano, ja kao sad kao, jel... Ali ako imaš princip i ako nećeš da ti rađaš neprijatne situacije u svojim roditeljima, onda ti ne izgovaraš na stvari. I kao na novinarima, i pričalo se ovde, i pričalo, i razglobalo, i kao... Ali onda ne zameraš sebi kad kažeš devojci da bi te izjebala. I da ja, što me nisi poljubila, a pritom bili u pijanom stanju. Što me nisi poljubila, imala si priliku. Ja sam bila pijana, iskoristi me. U principu. Evo, ja kad popijem ti sledeći put uzimam, iskoristi. Eto, znači još si trezna pričala što me nisi pijanu iskoristila. Ne sprda se sveći tvojim majicu Wonder Woman malo pre psihić.
i ko je lud, zato potukla bi se s celom kućom zbog tebe, sunce ti jebe. Ma ti, Miki, ne sprdo se s ljudima koji su zaljubljeni u tebe. Ti si dozvolila, da, ako je sve to tako, ja želim tebi sve da verujem, matora je luda i sve to. Zašto si ti, jedna zrela devojka, dozvolila da bude taoc matorinog druženja? Da ne smeš da džuskaš nekim, hoćeš da ne smeš da pišiš. To je problem. Ako to druženje. Što si ti dozvolila da budeš taoc ove žene lude, Wonder Womana? Jebote živo. A s kojim drugim devojkama se matora? Se, matora, s kojima si se sve petala u realitiju? Sa Nevenom i sa Marijanom. Okej. Okay. Nancy Alex je bila rekla ovdje ne, kako niste matoru zamerila kad se ona vačarila s drugim devojkama. Po 3-1. Vačarila se s tvojom najboljom drugaricom trenutnom. Koja ne zna tvoj odnos sa matorom. Ja znam njihov odnos. Ma ne znaš ga. Ja čim ona potvrđuje jedno matoro, govori drugo, a vi na Lazy Bagu pričate treću stvar. A ona prećuti na određene stvari. Kao pod broj 1, a pod broj 2 smatram, kao što sam sad rekla, ja smatram da taj odnos ima neku perspektivu. To je moja lična mišlja. Da? Da ima perspektivu. Njihov odnos? Da, da. Pa šta ne, znači ti kriješ i ti muljaš kona? Ja to smatram. Ovo su se i drugarice dogovorile. Ova da guzi matoru da nema perspektivu, ova da priča da ima perspektivu. I da vrte i terajci. Ja sam sinoć... Milica, bila rekla na vezi pegu. Milica, jesi rekla ti meni neki nešto ko te, ja ću da pričam već po tebe. A sve tri o istoj stvari imate različito mišljenje. Da, ali šta? Vas tri... Ne, nego kako vas tri... pričate, sedite po ceo dan, a sve tri imate različito... I niste se usaglasile ni oko čega. Jedne iste situacija tiče se osobe koja vam je drugačija. Znači da se nismo dogovarale! Pa ovo baš izgleda kao da jeste. Pa da, na kontra. E, voli me Ugo, ja sam rekla, ona ima drugačiji pogled na to. Da ova da hvali matoru, ova da loži... A dva mišljenja, jedno za ono... A ono što god da uradi, kaže, pa rekla ti je Milica. Ili ako uradi drugo, pa rekla ti je... Oko čega, Kariće? Ja sam to mislila preko Nevene, ili ja sam to mislila preko Milice. Znaš oko čega... Oko doručka? Ne, oko toga da će se ovo proći. Ne, ja sam samo sve što sam govorio. To je najbitnije. Najbitnije reče, ovo će sve proći. Ja sam proći će i ovo će se proći. Prvo, to je, kidemo, pravi se priča, naravno. Proći će, a to hoćeš da kažeš. Ja sam samo spitao, MC Alexi u prešli tisućinu. Šta to čini tebe takvom kakva jesi da ti trpiš ovo što na tematura? Ali ona nema odgovor na to pitanje. Šta? Vjetala sam se Mićun svaki dan, 24 sata, 8 mjeseci, A vezala si se, ali ti nije stalo da je objasniš neke stvari, gledaš li kako se kida tu i plače i povređene. Zbog tvojih postupaka. Nakon svih situacija, evo, jesam, pogriješila sam, ali nakon svih situacija, iako sam pogriješila, ne mogu da se pravdam. Pričajte šta god hoćete. Ne treba se pravda, što treba samo da kažem ovako. Neke situacije se ne sjećam. Stvarno sam se napila tada. Nisam išla da ne znam šta radim sa Anđelom, jer mi se ne znam sviđa, jer bih htjela da se izjebem kako vi pričate. Što nisi prebila Aleks Nikolić ako si toliko nesvesno? Na ko prvi naleti da Anđel. Aleks, nije to sporno. Znaš šta je sporno? Što ne kažeš, matur je finu uči, znači, ja te gledam kao druga, nikako ja sam nema prema tebi, nema prema ništa. Pričala si 100 puta po krevetu, druga priča. Nego ti nemaš da ne da kažeš ono što imaš po njoj. Ja ću ti ići da verujem da ti tvrdiš istu u krug kad je ona u pitanju. Toliko je pritiskaš, toliko vršiš. Ti shvataš da devojka ti neće reći. A onda bolje što treba. Neće, ne, ja ti kažem, ti svaku priču, svaki klip, okreneš na to da insistiraš da ona tebi nešto prizna. Pa zato što se radi? Evo ja da ti kažem sada nešto. Evo konkretno da komentarišem ovaj klip. Dejan je u pravu. Znači ovo je bila prva svađa sa Mima, spre tuče. Ajde molim vas, Zija, čujete se dole, šapućite. Znam da je ljubav sada u začetku i da sve puca od strasti, hormona i svega, ali samo polako. Molim vas, samo šapućite, sedi pored njega i šapućite zato što vas nema. Ajde, nećemo Maturu, pa Sandor reši se. Miće, tebi smo čuli više puta, Sandor nije nam ove večeri. Samo da završim, molim te, Miće. Znači tada, znači, posle je ona kao zaspala, potišla, bijem i vas. A pre toga je išla kod Anđela. Nit mi je zamerila, nit mi je rekla. Ja sam je već tada mazila. Ja sam je posle tuče opet mazila u krevetu dok nije zaspala. Gledao sam. Razumeš? I išla za njom. Mene ni jednog trenutka nije, ona mi zamerila, nije mi rekla, niti bilo šta, a imala je potrebu da ode kod Anđela da me blati. Razumeš to će da ti kažem? Pa ja ti pričam da nije za te odgovorio, znači nije za te odgovorio. Okej, Miće, dobro nije. Ja pričam sada, ja pričam o klipu u ovom sada i poenta je u tome bilo što priča jedno, radi drugo.
kao što, da me vuče za nos, kao što je bio ova poenta u klipu da ona razgovara sa svojim drugaricama, a minut pre toga. Evo ja ću sada reći, pošto se opet svaljuje. Da, kada je bila priča vezano, ovdje smo stajali, ona je bila pijana na stepenicama, Karić i Nevena su otišli po džin. I ovakva je bila priča. Ona kao, znam, vidim ti u pogledu da bi me izjebala. Nije bila fora. I, ne, i rekli smo, nećemo da pričamo o tome. Našalila. Posle kad sam se vratila, rekla, ja joj kažem, znaš šta si sinoć rekla, jesi svjesna? Ona kaže, da, pa to bi sada uradila isto. Ja kažem, pa bi. I znači, nije bila šala, te stvari nisu šala, ali to je ni nebitno sada. Mi konstantno pričamo o tim nekim stvarima. Poenta ovdje nije meni da dokažem da li smo se mi šalili, ne, da li mi smo 100 puta pričali o temu na tim stvari. Poenta je da meni nije uopšte jasno šta se desilo sad u njenoj glavi posle ovih klipova, posle moje zamerke, da ona kao ne mogu više, kao to, kao ne sećam se, sećam Hvala se. Hvala ti, Mato, radi samo i Sandru Rešić da ispoštujemo, pa da nastavimo dalje. Znači, Sandra, Darko, dobro večer. Tebi svima, ja ću kratko, što se tiče celokupne ove situacije, pažljivo sam odgledala svaki klip, saslušala sam sve komentare. Neko sam ko je direktno, nažalost, učestvovao u svemu ovome, pričamo MC Alex i Matorej. Znam svaku priču, znam